Ja sam čovjek koji je spreman da se žrtvuje za ideologiju. Ja da sam hteo da trgujem na taj način, možda bi danas bio najuspešniji tajkun, jedan od najbogatijih Srba i tako dalje. Ne bi mi ovi bili ni za mali prst, ali ja sam spreman da umrem za svoju ideologiju. Vidite, ja sam u životu zaista mnogo knjiga pročitao. A u ovim teškim životnim situacijama ja se uvek setim Pilipende, pripovetke Matavuljeve, gde Pilipenda živi sam sa ženom i čerkom, jedna jedina kokoš u dvorištu, oni nemaju šta da jedu, šta da piju, a dolaze komšije pa ga ubeđuju da i on primi carsku veru, da pređe na katoličku veru. Pa ćeš dobiti i pšenicu, i kukuruz, i kokoške, i ovce, i koze, pa ćeš podići domaćinstvo u vreme ove krize i suše i tako dalje. A on ostaje nepokolebljiv. Ostaje, dakle, odan svojim idealima. Koliko je takvih danas koji ostaju verni svojim idealima? Pa ima ih. Ima ih dosta sigurno, ne poznajmo ih sve, ne možemo da ih nabrojimo, a dođemo u životnu situaciju kad nas takvim držanjem iznenadi i neko za koga ranije ne bi poverovali da je to u stanju.